bye. I pozdrav svima, dobrodošli u novu epizodu Jungle A to Z. Sada imamo ljudi 92. epizoda, napredujemo neverovatnom brzinom sa epizodama, samo idu i samo se snime i samo se kači, dva klipa svaki dan, klasikica, dobro, posao sam, kažem, pokvarena poroča, pričam jedno ti isto, ali mora da se grmi, znate, 10 sati, 20 časova, svaki dan dva klipa, mnogo root, crazy oktober i crazy im. Ljudi, prošli game, isevali smo i dobili smo na Ramos i na relaxing game, opušten sam bio skroz, mislim da je to bio bukvalno ono klip opuštenje jutros, a sada za večer, 1-1 u promociji za Diamond 3, tako da nadam se da upadamo i ne da se nam nego sigurno upadamo u Diamond 3, tako da ja sam spreman da kinem, nadam se da ste spremni i vi, pa hajde ljudi, a da moram da pokažem Rony Masteriz, da igramo protiv Xena, igramo jedni i drugi, ja i on igramo Hero Breed za Rony Masteriz. A sad sam spreman da upadnemo i sa Rexana da pokidemo i igramo džangera, bilo bi sramota da izgubimo. Let's fucking go! Vremeno pokažem nešto drugačije, drugačiji start i drugačije nekada da odigram partu. Startujemo solo, bez riša s obzirom da igramo džanglera. I ljudi, šta radimo? Radimo vukove. To je čudan start koji funkcioniše na na Rexaju i koji je poprilično dobro zato što tačno ima dovoljno damage da ubije ovog jednog i da lepo ovo očisti. Radimo 3 kampa, ista priča, vukove, red buff i onda radimo goleme, idemo da gankujemo early bot lane, da provamo da napravimo neki kill, imamo Caitlyn Brauma, bukvalno Caitlyn je ogroman lane bully, može da snowballuje game jako, a imamo Brauma odličan za early gank, tako da to nam je plan za early game, možemo da provamo i negdje drugdje da odemo, ako taj bot lane ne bude funkcionisao, tako da čistimo ovo, pokidali smo lepo red buff, sad ćemo pokidamo i ovaj goleme, tako da ono, kidamo, spremite se za 100. epizodu, spremit ću neki giveaway, verovatno ćemo da izvlačimo posle more i najavit ću taj giveaway svakako u toj epizodi, smislit ćemo do 100. epizoda šta je tačno giveaway, ali da, računajte da će biti neki super cool giveaway i da ćemo izvući pobednika ovaj kako se zove, najverovatniji je, na kraju mjeseca i na kraju krizi oktobra, da, to bi bilo skroz legit. Evo, pazite oko, ja mislim da vam startao blue buff, a sad ja to nisam siguran. Da li ja njega dobijem prvi game, to je isto dobro pitanje, ništa. Rešavam red buff, ovaj blue buff, gledajte kako invadujemo i kako se pravi pressure, imali smo ward, opa, on je na midu. Ok, uradio 3 kampa, oni su bili botlane opet. Čekamo krabicu, i meni je ovo mnogo odgovara s obzirom da da ću ja moći mnogo brže da čistim sad sve ovo nego Xin i što najgore možemo da odemo da gubijemo ovdje ako radi to. Jer znam sigurno da otišu na krabicu, a mogu i da gankom mid diska. Ajde provamo. WTF. Ovo me prebio Xin, brat. Ovo me prebio Xin u damage-u, jebo to život. Ne vezi, meni je ovo i dalje skroz okej. Alexa, šta sam ja radio, samo sam trebao tuču Xinu. Mislio sam ću ga pogodim sa tim double-om. Holy fuck, koliko je ovo bilo boosted. Proćemo opet da gankujemo midrange, samo akcije ljudi. Ja sam želio uvek da igra agresivno. A ja sam izvinio kovo je bilo. A možda nisu. A sam loše bacio ovo je iskreno. Dobro, let's go, još jedan kill, 3-1 double aim. Lagano, karma na midu, brate, je odličan sa Rek'Sajem ako niste znali. Znači ako igrate duo, volite da igrate Rek'Saja, odlično je da imate karma na midu. Tamo može da set upuje, da vam da speed up i kasnije imaju jako dobra synergy. Tako da ovo ide solidno, ljudi, ovo ide solidno. Ja sam poprilično happy. E, ja se ne bacio uopšte. Ne znam, ovaj Ryze rotira, brate, svako malo, na svakoj rotaciji. Kao da igram Challenger game, majke mi. A mi misplivujemo previše, ja iskreno misplivujem. S obzirom nisam trebao bacim evo, da li nam se trebao da idem ovako, bacim evo.
ne znam, vata me panika, iskreno, frka mi je, ljudi, moramo da uđemo u Diamond trojku na istu. Baš mi je frka. Okay. Nice! Idemo, clean dive i prva kula, brate, još Caitlyn oslobođena iz Rain u 9. minutu. U, brate, ovo je insane. Nice. Če nam padne mid? Ne trebao da idem straight na mid. I neću pasti. Šta radim ja, ljudi? Mogao sam samo da uzmem. Jebaš me, mate. Šta ja radim? Mogao sam samo da dođe i ne baci me, nego sam mislio da će meni moje ovo ovde da dođe da ne moram da bacim. Kako sam? Ne znam, ljudi, intujem ovaj game. Dugo nisam ovoliko intuo. Majke mi, znači, ovaj game hardcore se trudim da izgubim. Moram prestanem, znači, uff. Another one. Molim te da te jednom udarim. Samo jednom da te udarim, brate, da mogu bacim ult i da iskočim. Jedan govna, brate, a i ovaj ima ult u pičku materinu, tek kad sam mu prišao ga je bacio. Pade nama naša 7-0 kit. Aaaa, brate, ne znam, stvarno, ali palite taj like, idemo dva samo lajkova, one take imamo svaku epizodu. Iz nekog meni nepoznatog razloga, meni mozak trenutno ne funkcioniše. Ja jako intujem i mislim da je taj pritisak, ljudi, koji ja imam od tih od Diamond četvorki došao do mene, ljudi. Znači, mnogo želim da izađem iz Diamond četvorki na istu, mnogo je zajebanilo i mnogo je težak. I mislim da je taj pritisak upravo uspeo mene da stigne. Znači, IBL finale nema toliki pražar koliko ovaj game ima trenutno na mene. Tako da... Ja bacam sad full fokus, ali full fokus nema, znači vidjet ćete bukvalno epizodu kako ide muzikica tiha, a ja se full fokusom, a vi opalite like. Sad samo fokus, samo fokus. Koja razlika, čim sam bacio full focus, brate, pobili smo kogod. Neću bacio mu. Još je flashao. Em što sam mogao da ga uvučujem. Em što, ovej... Em što sam ga pogodio sa Q-om. Kakav noob! Ne veze, ljudi, bitno da mi upadamo u tu Diamond trojku, bre! Konačno izlazimo iz Zero Hela. Konačno neću više imati Gistrof, a znam sljedeći game će bude ono. Ali pazite, imamo zaista dobre junglere i dobre heroje u sljedećim epizodama, tako da... Obećava, iskreno obećava. Tipa, ja mislim da je sljedeća epizoda, ovo izlazi večera, sljedeća epizoda je Renekton pa Rengar, tako nešto. Tako da imamo Rengara usko, jebote, Rengar, ono... OP as fuck hero i tako da... Ovi brat uzime zilion killova što najgore, moći možda sa comebacku. Inače ljudi, jedna jako bitna stvar koju bi trebao da vam kažem jeste da ja večeras pićem na more. To jest ujutru, vi gledate ovaj epizod utorak uveče. U sredu, u ranim jutarnim časovima pićem na more, ali ćemo zato baciti jedan ozbiljare stream. Znači večeras, računajte negde oko... 10-11 palim stream, igrat ćemo otprilike nekih 6-7 sati će biti streama, tako da pratite, obavezno budite tu da se družimo, da mi ispratite na mori i da, to znači da će nastaviti se Jungle A2Z, to ne to znači nego ono, s obzirom da ide na mora ne znači da neće više biti Jungle A2Z, a ja brate prebijam ove ljude, ko je sljedeći, na koga hoćeš da se flashamo? Brate,
Ukovali smo 75 puta, ono, nisam se pomerio, ali double kill za double ima, let's fucking go. Sve vreme imam flash, hoću se flashom na njih, ali double kill za double ima. Uuu, Starax OP. Ćemo pravno završimo game. Iskreno, ovo je pa isto. Dođi će Lucian. Ja sam trebam sedim unbarrow. To je to i taj je pao, 13-4 na kraju ljudi, ispalo kao da sam ja odigrao dobro, još mi izbacilo iz double-a, WTF, sam tuno nekako bacio, to, padaj, ubijaj, ubijaj, GG well played i konačno ljudi, konačno, trebalo nam je samo 92 epizode, da izađemo iz Diamond četvorke. Ne mogu da setim sa koliko epizoda, mislim da smo 73. epizoda bilo kada smo ušli u Diamond. Ili 74. Sada 93. epizoda da mi izlazim iz Diamond četvorke. Mnogo smo epizoda izgubili u ovoj diviziji, ali ja verujem ljudi da ćemo sada da iskinemo, da ćemo pokidamo. Ćemo napraviti jedan ozbiljan win streak do Diamond dvojke i da ćemo sigurno upasti Master do kraja Jungle E2Z-a. Challenger mislim da je trenutno možda čak i nemoguća misija, ali i dalje ostaje Yumi, Sona, Soraka, svi ti neki prezajebani heroji za Jungle. Ali dobro, vidjet ćemo, o tom potom daćemo GG Well Played Caitlyn, s obzirom da je na kraju odigrala sasvim solidno. Ako niste, opetite taj like, subscribeujte se da postanete dio Imera. Idemo jako, Diamond trojka grmi, 100. epizoda bit će neki giveaway, osmislit ćemo tako da pratite i dalje Jungle E2Z, svaki dan, Crazy Oktobar, ujutru, uveče, klip, idemo Damage Run, ma ništa, posebno, brate, bitno da smo dobili game, mi se gledamo u sljedećoj epizodi, a do tada, reši šalim se, peace voice.